Dobroveče. Dobrodošlica u Kulturi u 21. Poželjet ćemo vam večeras rečima Izabele Iper, čuvene francuske glumice koje je ona uputila svetu u poruci povodom svetskog dana pozorišta. Pozorište nas štiti, pruža nam zakon. Mislim da nas i voli, onoliko koliko mi volimo njega. Izabrali smo ove reči za početak zato što je od večera Stara Pazova domaćin 55. festivala amaterskih pozorišnih društava Vojvodine. Do naredne subote možete svake večeri uživati u predstavama najboljih vojvođanskih amatera, a ukoliko ovo večer provodite ispred TV ekrana, pogledajte zajedno sa nama nekoliko lepih priča iz sveta kulture i umetnosti. U galeriji Kulturno-poslovnog centra u Novoj Pazovi otvorena je izložba slika Selene Danilović. Linija predstavlja osnovni element, početak i osnovu svakog likovnog dela. Na liniji srca naziv je prve samostalne izložbe slika Selene Danilović. Selena dolazi iz Zemuna i deo svog grada donela je na ovoj liniji srca. Akvareli Zemuna, digitalni radovi i neki miks sveh i svačega, kako kažem, nešto sam radila ovih godina unazad, raznim tehnikama i neke drugi prizore, da kažem, ni arhitektura Zemun, nisu portreti, nego, ne znam, ima mrtva priroda, recimo, i tako nešto, eto. Na liniji srca, je li tako? Da. Pa, zato što sam radila iz srca. Pa, da. Mislim, radila sam iz duše, onako, nema puno ovde nekih poručbi na ono što sam radila, pa sad, ja sad, ono, sa nekim, da kažem, kao nekim pritiskom nešto da radim, nego jednostavno, onako, sedela sam i za svoju dušu radila, pa tako ispalo da, eto, bila je prilika, konačno se našla prilika da pokažem to. Pozvana sam da ovde u galeriji, mada sam ovde već dva puta izlagala, jednom sa mamom, 2014. imali smo zajedničku izložbu i sad, pre mjesec dana, tamo se završila izložba. Čak su dva rada ostala, akvarela tu. Ova umetnica koja se bavi pre svega ilustracijom, digitalnom ilustracijom, akvarelom, pastelom i grafičkim dizajnom, ilustruje za nekoliko časopisa. Radim za Cosmopolitan, radila sam za Men's Health, za Sensu, National Geographic. Također je ilustrovala stručne knjige, naslovne strane za knjige i brošure, slikovnice za decu. Sokaci Zemuna, portreti, kamerni kadrovi svakodnevnog života, tri su celine kojima se umetnički bavila Selena u protekle 4 godine i čiji je presek predstavila na izložbi u galeriji u Novoj Pazovi. Ono što je njeno karakteristično, mislim, koliko ja znam, to je taj, mi to u likovnjaci zovemo impresionistički taj moment, to jest doživljaj. A onda ona to prenosi onako kako ume, mislim, to jest to njoj ide prosto od ruke, što se kaže. Tako da, mislim, što se portreta tiče, da, nije bitno da li je portret, da li je pejzaž, da li je, nažalost, nema pejzaža na ovoj izložbi, znači oni su jako izuzetni, da li je tehnika čisto akvarel ili crtež, baš linearan crtež sa dodatim elementima površine i boje, mislim, to je zaista, sigurni ste da je karakter 1000%. Deluje lagano, deluje nonšalantno, da je izvučeno iz tri poteza, ima tu lakoću, a opet sa druge strane zaista je mini studija u stvari. Tako da mislim ima tu taj balans između te dve stvari koja čini je ovako jedan kompletan rad kada ga pogledate. A radove Selene Danilović možete u Novopazovačkoj galeriji pogledati do 1. juna. Klasije je simbol žitorodne ravnice i zato su pre 25 godina članovi prvog ansambla Slovačkog kulturno-umetničkog društva Hero Janko Čmelig u Staroj Pazovi odlučili da ponesu ovo ime i od tada beleže mnogo uspešnih žetvi protkanih pesmom, igrom i muzikom, posvećenošću narodnoj tradiciji i radom. Četvrt veka postojanja pod ovim imenom ansambl je proslavio gala koncertom pod nazivom "Obećala mi moja mati da će me na jesen udati". Program povodom 25. godišnjice postojanja folklornog ansambla Klasije bio je u znaku svadbenih običaja pod nazivom "Obećala mi moja mati da će me na jesen udati". Prikazan je jedan period mladih ljudi od upoznavanja do venčanja uz priču staropazovčanke Ane Slamaj, praćenu starim fotografijama dok su i solisti pevali upravo svatovske pesme. Deo scenografije bile su mašne od krep papira i peškiri sa kojima su se ukrašavali šatori za svadbu.
Umetnički rukovodilac i reditelj programa Zlatko Ruman je kao koreograf za četvrt veka postavljao koreografije sa igrama pazovačkih Slovaka, ali i običaje koristeći scensko-glumačke elemente upravo kao i sada. Mi smo jedna sredina koja jeste pozorišna, znači koja drži veliku tradiciju u pozorištu i prosto i sam folklor i ljudi koji su izrastali u ovom mestu su bili ljudi koji su gledali pozorište od početka prošlog veka. Znači, tako da jeste to inspiracija i pozorište i prosto i koreograf jeste režiser koji samo razmišlja folklorno ili igrački. Tako da i koreograf je režiser neki način, tako da i ja se trudim da stvarno te pozorišne elemente, efekte i ugradim u jedan običaj. Nosioci programa su bili sadašnji članovi Klasija, ali okupili su se i veterani, a kao gosti nastupili Slovački narodni orkestar i dečija grupa Društva Čmelik sa koreografijom Svadba, koja prikazuje kako su se deca nekad igrala svatova. Učestvovalo je dosta ljudi, tu su bili i veterani, folklorni, bilo je jedan gostujući orkestar, mnogo pevača i sve je bilo onako baš u duhu te priče. Svadbene priče, da. Ja ne znam da li je to hobi, da li je to ljubav, da li je to infekcija, zdravstveno rečeno. Prosto, verovatno jeste ovo zadnje, a možda i ljubav. I jednostavno ne može se čovjek otarasiti te priče, koliko god čovjek misli da mu je već dosta, opet kad si kući, kad ništa ne radiš, opet ti nešto ti neki mravi, nešto ti ne da mira, opet nešto krene. Neka inspiracija, opet neka želja da se nešto uradi i tako. Prosto i generacije te vuku. Ta deca koja dolaze stalno očekuju od tebe da ti nešto novo njima daš i onda to tako ide u krug. Povodom jubileja uručena su priznanja i zahvalnice pojedincima i članovima društva za dugogodišnji rad, također prijateljima i donatorima, igračima koji su se ovim koncertom oprostili od aktivnog učešća u folkloru. Za mene folklor mnogo znači, mnogo. Ja sam na podijumu sam od svoje 11. godine i uvek kad imam priliku, dobro, više, još sad i poslovi, ovo, nemam toliko mnogo vremena, ali uvek kad možemo, kad nam se pruži prilika, uvek dođemo malo da zabavimo publiku. Da li je to samo zabavljanje publike ili je to i neko tvoje lično zadovoljstvo, radost ili već ne znam kakva osjećanja kada staneš na scenu? Ja kad stanem na scenu, meni je srce puno. Puno i nije to samo u publici, nego i u celom ansamblu. Mi, kad ne bi bilo jednog čovjeka u ansamblu ne bi bili potpuni. Ali ovo mnogo, mnogo znači. Ne samo za mene, nego za cijel ansambl. Da li to znači da se ne igra samo nogama, nego i srcem? Malo više srcem, a malo manje nogama. Drago mi je što sam stala na ove daske i što održavam svoju tradiciju. U folkloru sam od svoje 6. godine i naravno sa našom koreografkinjom Ružanom Červenski, pa sve do sad, evo, do folklornog ansambla Klasi. Kako je to igrati? Šta to tebi znači? Šta ti je folklor dao? Svi ti nastupi, ali i probe. Možda je bilo nekad i nerviranja i pomisli da odustaneš, pa ipak nastaviš. Bilo je svega. Najviše druženje, igra. Folklor mi je doneo mnogo nekako zadovoljstvo, pošto se u tome, najviše se u tome osjećam najbolje, jer to zamišljam kao jedan hobi svoj. I svako mi bi želelo da svako stane na te daske i da igra folklor. Kako je to biti na sceni i šta za Miloša Simonovića znači folklor i sve one godine koje je proveo u folkloru? Pa za mene to znači neki moje zadovoljstvo koje sam uživao u tome što radim. Volim kad su drugi ljudi srećni zbog nečega što mi stvaramo. Tako da to je nešto lepo. Da li si i ti srećan kada si na sceni? Pa ja volim scenu tako da sam tu kuo kući. Folklorni ansambl Klasije ima svoj simbol, čiji je idejni tvorac Irena Babik, jedna od onih kojima je Društvo Čmelik bilo druga kuća i koji su stvarali nešto novo. Dolazili na probe sa velikom voljom, ljubavlju i ostajali uveče, družili se, smišljali razne koncerte, koreografije, nove korake, pesme, igrali društvene igre, tako, šalili se i tako te neke igre, to uz karte, recimo sam ja nešto crtkala, pošto smo u to vreme u stvari
i smišljali ime za folklorni ansambl, koje je bilo kao prikud u Heroj Ango Čmelik, pa smo tako malo i na tu ideju došli. Smislili ime Klasije, pa sam eto tako, švrljajući, čarajući, uz pesmu, uz druženje, malo po malo nacrtala neke skice i naš sad davno već pokojni Martin Uhrih, koji je u stvari bio jedan veliki član dugogodišnji ovog kulturno-umetničkog društva, je kupio tako te moje papire, stavljao tamo taj njegov kancelarijski sto gore na spratu, to je bivšoj biblioteci gde smo obično sedeli, i tako posle jednog vremena mi rekao, pa ajde ti to malo pogledaj, pa napravi baš da bude kao neki jedan znak, simbol folklornog ansambla Klasije. I tako je nastao Klasko ili Klas. Klas je bio i ostao simbol žitorodne ravnice, a folklorni ansambl Klasije postalo je u toku prethodnih četvrt veka prepoznatljivo kao simbol pazovačkog folklora. Jubilarni koncert je bio kruna tih godina, na koju će se sigurno dodavati novi dragulji. Gledaoci u sali nisu štedeli dlanove nagrađujući burnim aplauzima izvođače, a dolaskom na koncert i kupovinom ulaznica podržali su i odlazak ovog ansambla na turneju u Slovačku u augustu. A danas je plesala Evropa. Zajedno sa Evropom plesala je i Srbija i pazovački maturanti. Zajedno sa svojim vršnjacima širom Evrope, maturanti gimnazije Branko Radišević i ekonomsko-trgovinske škole Vuk Karadžić u Staroj Pazovi učestvovali su u najvećem sinhronizovanom plesu na planeti i ujedno pokušali da obore Guinnessov rekord iz 2011. godine, kada je plesalo 33.202 maturanta iz 51 grada iz 8 evropskih zemalja. Bez obzira što je to ozbiljna muzika, maturanti su veoma lepo prihvatili tu koreografiju i uopšte ideju nekog zajedničkog plesa sa maturantima Evrope. Bilo je stvarno zabavno igrati uz ovu muziku. Meni je jako drago što sam deo ovog projekta i verujem da će sledeće generacije sve više i više učestvovati. Ono što je jako lepo i prijatno. Zaista je predivan osjećaj da smo svi zajedno i nekako nismo ni bili svesni da je kraj. Svaki dan ima vremena i sad kad smo se osvrnuli, gotovo je, ali nadam se ćemo se mi posle ovoga družiti, da je ovo samo jedan od načina da neko na pravi način zabeležimo ovaj kraj. Povezivanje mladih kroz ples i muziku osnovna je ideja maturantske parade, kako bi tokom 6 minuta sinhronizovanog plesa svi bili kao jedan, bez granica, bez razlike, bez nasilja, promovišući mir i zajedništvo kao zajedničku želju čovečanstva. Maturanti su se za ovaj događaj spremali prethodnih nedelja uz pomoć profesorke fizike Svetlane Indžić. Slabije je bila zainteresovanost ove godine, a pored toga imamo manje broj učenika u srednju maturanata u celoj Srbiji, ali je prvi put se ministarstvo prosvete uključilo, pa je pre jedno mesec i po dana poslao dopis školama da treba da organizuju ples i da se to radi na časovima fizkulture. Nastup kojim su se oprostili od srednje škole i odplesali u budućnost, završili su narodnim kolom, u kojem im se pridružio i načelnik odeljenja za društvene delatnosti, kulturu i informisanje Željko Šolaja. Manifestacija pod nazivom Maturanski ples u Srbiji je počela 2005. godine, a u Staroj Pazovi se održava od 2011. Nije fraza kada kažemo da je ponuda kulturnih programa u opštini Stara Pazova bogata, ali koliko ih posećujemo? Potražili smo odgovor na ovo pitanje. Pozorišna sala u Staroj Pazovi radi 280 dana u godini. Mesečno se tu odvija oko 20 kulturnih programa. Od projekcije filmova preko koncerata folklornih ansambala, predstava, amatera, ali i profesionalnih pozorišta iz drugih gradova, također koncerti klasične muzike, izložbe. Od ponude zavisi i posećenost. Publiku je teško prevariti, pogotovo Staroj Pazovi, koja je naviknuta na kvalitetan program, znači dugogodišnjim radom. Publiku smo navikli da dovodimo ono što je kvalitetno, što je dobro, i kad je tako, publika je tu. Ispoštovaće pre svega sebe i onu njihovu želju da pogledaju ono što je dobro, bez obzira da je tu pitanju pozorišna predstava, muzički program, bioskopska narodna projekcija, i to je tako. Naravno da uvek dobro isprate i pozdrave naše sugrađane, znači oni koji se bave da li pozorišnim, amaterskim principima ili nešto što je, znači, naše gorilizme, znači iz našeg grada ili iz svojih mesta, a kad je u pitanju ono što dolazi sa strane,
uvek je dobra posjećenost kad je u pitanju veliko pozorište, velika predstava, kad je u pitanju dobar muzički program ili naravno hit film. Staropazovčani vole da pogledaju dobru predstavu ili čuju poznata imena sa muzičke scene, ali i da podrže amatere iz ove sredine u svim oblastima kulture. U principu redovno pratimo u pozorišnoj sali sve dečja događanja, tako da uspevamo. Da li vas zanima još nešto kada je kultura u pitanju? Pa folklor u nekom momentu da, ali sad pored njih teško. Samo dečje u principu, manje više stvari pratimo. Pozorišne predstave, crtane koje se redovno daju, tako da i nama to znači, pravda. Kažem, malo se vratimo u taj sve detinjstvo, malo sa njima. Ali ima u Pazovi ponuda koja zadovoljava vaše potrebe i interesovanje? Ima, kako ne. Ima, redovno se održavaju folklorne manifestacije, pozorišne predstave, festivali redovno. Tako da u principu ovaj stvarno ima. Stvarno, mnogo bolje čini mi se, bar nego u mom periodu kad sam ja bila dete u tom nekom uzrastu. Jel voliš da ideš u pozorište? Da. Šta da gledaš? Pa prije kad se nešto radi u pretom i gumama, kad bude neka Elsa ili Ana, pa ja tako stignem. Osećam ovde razne priredbe kada su školske i tako dalje. Pratiš neke koncerte ili pozorišne predstave? Predstave, da, koncerte ne. Jako slabo imam bebu, tako da ne stižem nikako. Nikako. Ali vrlo rado bi. Da imam više vremena, bi sigurno. Šta je to možda što bi vas interesovali, što bi voljeli da vidite? Ili koncert neki, predstavu ili... Pa više neke poznate likove. To više možda nego ovo sve ostalo. Slabo dosta. Jedino u bioskopu ako neki film izađe, ali slabo pozorište. Pa ne znam, nisam obraćala pažnju na repertoar, a mislim da ne bude nešto što je za ovo, za moje doba. Posjećivala sam kad je bila drugarica učestvovala u pozorištu, dve ti predstave su mi se jako svidele i posle toga nisam obraćala pažnju više šta se daje, pa nisam ni gledala, nisam ni razmišljala o tome, u tom pravcu. Kad god ima, pogotovo koncerti ovde, uvek se rado, mislim, rado posećujem. Šta je to možda bilo najinteresantnije što ste gledali? Pa meni ono što sad ostalo je koncert Slobodana Trkulje. To je poslednje na čemu sam bila i stvarno me oduševio. Redovno je oko 40.000 posetilaca prođe godišnje kroz objekat pozorišne sale u Staroj Pazovi. U Centru za kulturu ističu da ih posebno raduje to što su u saradnji sa magistrom Ljubinkom Lazićem zaživeli i kamerni koncerti klasične muzike. Aktivni su i objekti u Starim Banovcima i u Novoj Pazovi, također galerijski prostori u Staroj i Novoj Pazovi i procena je da godišnje na svim programima bude do 70.000 posetilaca. Kao što je ponuda kulturnih programa velika, veliki su i uspesi pazovačkih amatera. Dokazuje to i izveštaj selektorke Zonske smotre muzičkog stvaralaštva dece Dajane Kostić. Na muzički festival Dece Vojvodine u Bačkoj Topoli plasiralo se čak 7 dečjih grupa iz Staropazovačke opštine. Folklorni ansambl Dukad iz Stare Pazove i grupa kulturno-umetničkog društva Branko Radičević iz Novih Banovaca u mlađem uzrastu. U starijem grupe kulturno-umetničkog društva Mladost i omladinskog kulturno-umetničkog društva Sveti Sava iz Nove Pazove, osnovne škole Pinki, kulturno-umetničkog društva Branko Radičević i slovačkog kulturno-umetničkog društva Janko Čmelik iz Stare Pazove. Ovo je zaista lepa vest, a sigurno bi opština Stara Pazova imala na Vojvođanskom festivalu i više predstavnika da zbog sve težih uslova u amaterizmu nije ograničen broj ansambala na svega 30. 56. muzički festival Dece Vojvodine u Bačkoj Topoli počeo je u nedelju nastupom orkestara i horova. Folklorni ansambli će se predstaviti 28. maja. A mi se u Kulturi u 21 vidimo i narednog petka u 9 uveče. Do tada svako dobro.